Ja ću vam danas predstaviti Igigija. Igigi je lik koji živi na policama u prodavnicama. Delo je našeg tima koji zadnji 3 godine radio na njegovom razvoju. U pitanju je firma Pigmi Titan, domaći startup i kompletna tehnologija je nastala ovde u Srbiji. Igigi je digitalna marketinška platforma za fizički retail. I u suštini mi Igigi vidimo kao sredstvo za uspostavljanje odnosa poverenja sa potrošačima u novom dobu trgovine. Zašto je to važno? Ako pogledate ovu sliku, ovde možete vidjeti jedan model odnosa s potrošačem koji je danas primaran u fizičkom retailu. Na ovoj slici je supermarket u Švedskoj. Slika je nastala 1941. godine. I praktično ono što možete da primetite da se taj model i način kupovine u međuvremenu nije mnogo menjao. Ono što je ovde poenta, imate proizvode koji su izloženi na policama, kupci biraju sami proizvode i na kraju plaćaju na kasi. Ono što je bitno, sam čin kupovine je anoniman i tokom čina kupovine ne postoji direktna komunikacija i lični odnos između potrošača i trgovca. Za razliku od malih prodavnica, gde sa druge strane pulta je trgovac s kojim vi praktično imate direktan odnos. I ovo je, da kažemo, primaran model koji ima dosta ograničenja. Prvenstveno ograničenje što trgovci ne znaju ko su njihovi potrošači zaista. Oni mogu njih da gledaju kao demografske grupe i mogu da znaju kakvi su u proseku, ali ne znaju ko su oni lično. I takva je situacija bila sve do pojave interneta i online prodaje, gde u suštini su digitalne platforme i direct to consumer brendovi su taj model doveli u pitanje u suštini i pokazali su da može da se radi na drugi način. I ono što je jako bitno kod njih, i to je jedan od razloga i za njihov uspeh, je što je internet tehnologija njima omogućila da oni zaista znaju ko su njihovi potrošači lično, znači ko kupuje njihove proizvode i imaju način da stupe u direktnu ličnu komunikaciju sa njima. Ono što se desilo u zadnjih godinu dana je COVID i COVID je napravio dramatičan uticaj na trgovinu. Prvenstveno kroz promene u ponašanju potrošača, ali možemo da kažemo da su promene za koje ranije bilo potrebno 10 godina su se desile u godinu dana. I ono što je bitno, sam način kupovine je promenjen, promenjene su misije, kupovina je postala diversifikovanija i trgovcima i FMCG brendovima je jako teško i komplikovano da isprate te promene. Posebno zato što oni u suštini nemaju način da poznaju svoje potrošače, odnosno svoje kupce dovoljno dobro. I pitanje je i da li imaju izgrađeno i u kojoj meri odnos poverenja sa njima. I sve to dovodi do toga da imaju osjećaj da nemaju kontrolu nad situacijom. I da u suštini jedino što mogu da urade je da se prilagođavaju promenama i da reaguju na njihove posledice, a jako je teško da razumeju uzroke i razloge tih promena. Ono što je naš tim napravio, mi smo napravili u suštini marketing digitalnu platformu za fizički retail koja koristi veštačku inteligenciju da na prodajnim mestima u fizičkim objektima, odnosno da ta prodajna mesta u fizičkim objektima transformiše u sredstva za direktnu komunikaciju sa potrošačima i za razumevanje njihovog ponašanja na mestu prodaje. Kako Igigi radi? Igigi je u stvari jedan uređaj montiran na policu u prodavnici, u prodajnom objektu, koji koristi kompjutersku viziju i veštačku inteligenciju da detektuje promene u svom okruženju, da vidi svet oko sebe i da ga na određen način razume. Igigi kao autonomni sistem detektuje kada se kupac približi polici, prati položaj tela kupca, prati njegovo kretanje, detektuje lice, detektuje pravac pogleda. Igigi zna da li gledate u njega ili gledate negde pored njega. Može da proceni pol i godište potrošača, tako da zna da li se obraća muškoj ili ženskoj osobi, mlađoj ili starijoj. I sve to koristimo za, u suštini, 2 stvari. Prva stvar je direktna interaktivna komunikacija. Znači, Igigi komunicira na prirodan način. Kada ga pogledate, on će da se nasmeši. Kad skrenete pogled, on se rastuži zato što niko neće da obrati pažnju na njega.
a istovremeno prikuplja i gomilu informacija o ponašanju potrošača na samom mestu prodaje. I praktično govorimo i o direktnoj komunikaciji i o ogromnoj količini podataka koje na taj način mogu da se prikupe, o tom delu koji je do sada bio uglavnom u sivoj zoni, a to je da većina aktera na tržištu vrlo dobro zna kakvi su rezultati prodaje, ali jako je teško saznati šta se zaista dešavalo na prodajnom mestu u toku prodaje. Na ovom slajdu možete da vidite u suštini kako Igigi izgleda u prodajnom objektu. On se u suštini vrlo jednostavno montira na postojeće police i praktično je autonomni sistem i komunicira direktno sa potrošačima. Zašto je Igigi važan? Odnosno, šta našim klijentima Igigi omogućava? To je prvenstveno aktivan uticaj na rezultate u maloprodaji. Znači, Igigi je sredstvo koje pomaže FMCG brendovima i retail lancima da značajno poboljšaju rezultate aktivnosti u maloprodaji i to kroz nekoliko načina. Prvi način je direktna komunikacija i targetirano oglašavanje. Vi možete da imate oglas koji je vrlo ciljan prema određenoj demografskoj grupi, određenom dobu dana ili određenoj lokaciji. A takođe ono što Igigi nudi je precizni i pravovremeni, praktično što bi na engleskom rekli real time uvid u ponašanje potrošača na mestu prodaje. Vi praktično već nakon 24 sata možete da saznate šta se dešavalo taj dan na mestu prodaje i kako su potrošači reagovali na vašu aktivnost u objektu. Ono što je takođe bitno, Igigi može i da intervjuiše potrošače u toku kupovine na samom mestu prodaje, tako da možete dosta da saznate o njihovim stavovima, navikama i praktično da na objektivan način izmerite kako su realni potrošači, stvarni potrošači u stvarnom objektu reagovali na vaše akcije i da to radite na, kažem, velikoj količini podataka. Znači, vrlo lako vi to možete da imate na uzorku od 10, 20 ili 100 hiljada potrošača u roku od nekoliko nedelja. Šta je to gde Igigi pomaže, odnosno kako Igigi pomaže? Prvi problem je da se potrošači menjaju i te promene su pod uticajem COVID-a jako ubrzane, tako da stari recepti, stare hipoteze u mnogim slučajevima više ne daju dobre rezultate. Igigi kroz direktnu komunikaciju i kroz skupljanje podataka o tome kako se potrošači ponašaju u stvari pomaže u razumevanju promena i pomaže vam da u suštini te promene pratite. Za razliku od marketing istraživanja koja su kompleksna, skupa, dugo traju, bazirana su na fokus grupama ili na manjim uzorcima i često mogu da navedu na pogrešne zaključke, Igigi istraživanja čini dostupnim i bržim. Znači, vi veoma lako možete u roku od par nedelja da postavite Igigi u prodajne objekte i da postavite neka pitanja potrošačima da vidite kako se oni na mestu prodaje ponašaju. Takođe, ono što je bitno, Igigi omogućava i da saznate šta su motivi potrošača i pre nego što pokrenete kampanju. I to je nešto što mi obično s našim klijentima savjetujemo. Da prvo izađemo na teren, da vidimo kako se potrošači ponašaju, da nešto saznamo od njih i da onda osmislimo kampanju zajedno gde bi se praktično Igigi koristio kao sredstvo za sprovođenje kampanje. Igigi u suštini kao sistem osvetljava tu neku sivu zonu u smislu većina aktera na tržištu zna šta je rezultat. Vi znate sell-out. Ali sell-out vam neće dati odgovore na to zašto je prodaja bila dobra ili loša. Igigi je sredstvo da na licu mesta u samom prodajnom objektu saznate zašto je prodaja dobra ili ako postoji neki problem, kakav je problem u pitanju. I ono što je takođe jako bitno, pošto je Igigi u suštini sistem koji vam, odnosno platforma koja vam omogućava da u realnom vremenu pratite šta se dešava,
onda vam omogućava i da reagujete. Vi već nakon prvih nedelju dana možete da shvatite kakve efekte proizvodite u prodajnim objektima i da eventualno nešto promenite pre nego što je sav novac potrošen. Tako da Igigi u suštini kao alat u fizičkim prodajnim objektima nudi ono što postoji na online-u. Znači sve ono što možete da uradite na online storu, sa Igigijem u stvari možete da uradite u fizičkom prodajnom objektu. U poslovnom smislu je Igigi pozicioniran tako da zadovoljava potrebe svih aktera u tom lancu. I nama je bilo jako važno kada smo projektovali Igigi da sva tri aktera budu zadovoljna i srećna, polazeći od potrošača koji, to je jako interesantno, stvari imaju potrebu za direktnom komunikacijom i svi naši eksperimenti su pokazali da potrošači jako dobro reaguju na to direktno obraćanje na mestu prodaje. Kupovinu činimo jednostavnijom i udobnom, ali ono što je takođe bitno, ono što Igigi stvara je taj osjećaj povezanosti između brenda, trgovinskog lanca i potrošača. I daje potrošaču osjećaj da je važan, da se i on za nešto pita i da je njegovo mišljenje bitno. Sa strane FMCG brenda, ono definitivno poslovni fokus naš je za poboljšanje KPI-eva vezano za fizički retail. Znači da ta investicija u fizički retail proizvede bolje rezultate, tako što u suštini je Igigi alat koji to omogućava na različite načine. Druga stvar je da smanjujemo rizik neuspeha u retailu, pošto u suštini sa Igigijem vi imate vašeg čoveka na terenu koji je tamo prisutan 24 sata svaki dan. I vrlo brzo možete da shvatite i da saznate ako nešto nije okej i da reagujete. Takođe, ono što je jako bitno, Igigi nudi mogućnost brzog istraživanja ponašanja potrošača. Da vi u suštini u roku od par nedelja možete, ako vam je nešto bitno, da saznate odgovor na to pitanje i da u suštini na velikom uzorku u prodajnim objektima dobijete informacije o ponašanju potrošača. Posledica svega toga je povećan loyalty brendu i ako komunicirate direktno sa potrošačem možete da proizvedete osjećaj lojalnosti brendu. I ono što je takođe jako važno u novom vremenu koje dolazi, to je kolaboracija sa potrošačima i mikroinfluencing. Kolaboracija u smislu da potrošači budu deo vaše priče, da potrošači budu deo razvoja novog proizvoda, da se potrošači osete da učestvuju u nečemu. I mikroinfluencing, jer za promociju proizvoda je jako bitan taj influencing koji sami potrošači prave u svojim društvenim mrežama. Znači, to je onaj uticaj koji oni mogu da proizvode na svoju neposrednu okolinu. Sa stanovišta trgovca, Igigi je prvenstveno novi izbor marketinškog prihoda. To je još jedna usluga koja je veoma efikasna i koja može da se plasira FMCG brendovima. Pored toga, kroz informacije koje dobija, trgovac definitivno može da bolje upravlja kategorijom i da je Igigi u suštini sredstvo i za rast. Takođe, Igigi na mestima gde je postavljen konstantno prikuplja podatke o ponašanju potrošača koji mogu da se monetizuju. I na kraju, ono što je bitno, Igigi stvara percepciju, pomaže modernog lanca koji prati tehnološke trendove. Igigi kao proizvod postoji zadnje 2 godine. U tom periodu je praktično na našoj platformi zabeleženo više od 4,5 miliona sesija. Radili smo na 12 kategorija, preko 30 različitih proizvoda i uspešno smo realizovali više od 10 projekata sa proizvođačima i trgovinskim lancima. Igigi je u potpunosti domaći proizvod. Znači i sam izgled Igigija i hardware i software su domaći proizvodi. Mi smo jako srećni da u Srbiji postoje trgovinski lanci i proizvođači koji su nam dali podršku i da smo imali priliku da sa, da kažem, domaćim firmama na našem tržištu testiramo Igigija, jer svakako su naše ambicije globalne i nama je jako važno i jako nam je drago da
ovde kod nas postoje ljudi koji su prepoznali vrednost Igigija. A ono što je bitna stvar je kako mi vidimo Igigija u nekom budućem vremenu. Svi pričaju o omnichannelu i vrlo je jasno da će granice između fizičkog i digitalnog da se polako brišu. Ali ono što je takođe važno, oba sveta imaju svoje mane i svoje prednosti. I mi smatramo da je njihova kombinacija u stvari ono što će da bude važno. Udeo online raste, ali će fizika po svemu sudeći i dalje opstati. I možemo da vidimo i u toku pandemije da, ako bar govorimo o FMCG-u, da je fizika i dalje primarna i da je online jako porastao, ali na najvećem broju tržišta je njegov udeo i dalje oko 10%. I ono što je takođe bitno za uspeh, ako govorimo o FMCG brendovima, smatramo da će biti ključna gradnja ličnog odnosa poverenja prema potrošačima. I da će biti jako važna lična komunikacija. Mnogi brendovi danas za to koriste digital. Ono što mi nudimo je komunikacija i gradnja odnosa poverenja i na fizičkom mestu prodaje. To je ono što sam imao da kažem i to je u suštini priča o našem proizvodu. Hvala vam lepo. Nikola, hvala ti na zanimljivoj prezentaciji. Igigi zaista deluje jako pametan i jako vešt. Pomenuo si sad na kraju i ekspanziju globalnu. Samo pazi da vam ovako pametan dečko ne migrira bez vas negde u Severnu Ameriku ili neku drugu. Zaista je široka lepeza stvari koje Igigi pokriva. Na početku prezentacije imao sam ideju da te pitam nešto drugo, ali kako si pričao i kako si zaključio na kraju da je taj lični odnos važan i koliko je važna zapravo i sama offline trgovina i dalje. Da li Igigi, koliko bolje on obavi posao od nekog čoveka ili promotera? Naravno, mislim, on ima mnogo veću memoriju, to je veštačka inteligencija u pitanju, on može i da postavi pitanje i ne umara se i tako dalje i tako dalje. Ne mislim na te stvari koje si pobrojao u prezentaciji, nego prosto u tom nekom odnosu sa samim čovekom. Kako reaguju ljudi, da li on može da nadomesti čoveka u tim situacijama? Igigi ne može da zameni čoveka i to nam nije ni cilj. Čovek će uvek biti čovek i na mestima gde je čovek važan će to uvek biti bitno. Ono što je važno, Igigi automatizuje celu priču. I vi sa Igigijem možete po značajno nižoj ceni da imate čoveka pod navodnicima na većem broju mesta. I nama uopšte u konceptu nije cilj da zamenimo ljude, cilj je da imamo sredstvo za komunikaciju koje neće biti dovoljno dobro kao čovek, odnosno koje neće biti dobro kao čovek, ali će biti dovoljno dobro da postigne cilj. A cilj je da imate ličnu komunikaciju sa potrošačima i u skladu sa tim ciljem Igigi radi dosta dobro i mi smo vrlo srećni zato što nama je briga bila kako će ljudi reagovati na činjenicu da vi imate veštačku inteligenciju ili da imate nekog robota koji priča sa njima. Reakcije su jako pozitivne i sva naša merenja pokazuju da potrošači jako lepo reaguju. U većini projekata smo značajno povećali i broj ljudi koji je zastao, i broj ljudi koji je komunicirao i broj ljudi koji je primio celu poruku. I ono što smo shvatili da bez obzira na način, u smislu da li je to živ čovek ili neko tehničko sredstvo kao Igigi, ljudi, potrošači imaju potrebu za komunikacijom. I to se vrlo jasno vidi. I ta anonimna kupovina koja je depersonalizovana je u stvari nešto što ljudima ne prija. Ljudima mnogo više prija kad im se direktno obratite. I naši eksperimenti u kojima je Igigi se direktno obraća potrošačima su se pokazali jako dobrim. Čak i ako je to obraćanje krajnje neposredno i ljudi jako, jako dobro reaguju na to. Dobro, Nikola, hvala još jednom. Ne bi dalje imao pitanje.